dan, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Za danas sam izabrala jednu od najlepših beogradskih pijaca, ali ne samo najlepših beogradskih, nego najlepših pijaca na svetu. To je definitivno Palilulska pijaca multifunkcionalnog tipa. I hajde zajedno da se uverimo u kvalitet i lepote ove pijace. Neki kažu da je ovo najlepša beogradska pijaca, ja ću reći da je najmodernija i najfunkcionalnija. Ovde nas čeka Nataša. Nataša, uvek nas ovde čekate. Dobar dan, kako ste? Dobar, odlično. Jeste dobro? Odlično, odlično. Evo, uvek ste rovno. Odlično, nikad se ne žalite. Neko kaže najlepša beogradska pijaca, šta vi kažete za ovu pijacu? Ja se slažem sa tim, zaista. Najlepša, najmodernija, jednostavno, u svemu je najbolje od svih ostalih pijaca beogradskih, zbog toga što nam je zimi, nam je toplo, da, leti, imamo klimu, prijatno nam je, roba, na primer, zimi se ne mrzne, leti ne vene, tako da je najpogodnija. Šta mislite, Nataša, kakva će godina biti? Da li će biti sušna, da li će biti rodna godina? Čemu se nadate? Nadate se najboljem? Iskreno, nadam se najboljem, s obzirom da je ona prethodna godina. Mislim, godina koja je za nama je bila zaista lošija. Lošija, evo luk. Luk, ništa posebno, krompir. A znamo koliko ste pretprošle godine imali kvalitetan luk i niste samo prodavali ovde na vašoj tezgi, nego na svim beogradskim pijacama. Yes. Luk Pogačar kod vas izuzetnog kvaliteta. Yes. Zbog čega je luk ovakav? Šta se desi? Bila je sušna godina. Sušna godina je bila, kiše su krenule u periodu kad je on već trebao da se vadi iz zemlje. Znači, to je kasno. Znači, samim tim, u stvari, još se pogoršalo, jer je dobio ovo crnilo po njemu. Znači, bio je prljav. Jednostavno, nije nam vreme dozvoljavalo da ga izvadimo. Tako da je loši, nadamo se boljem. Mislim, nadamo se da će biti kao ona tamo prethodna godina i za ove. 2020. Da, tad je bio savršen luk, kvalitetan, krupan, nije klijao, ja sam ga imala do aprila. On već se treba da krene da ga sejemo kraj februara, tako je najbolji u tom periodu, da on uhvati koliko toliko vlage, pa sad vidjet ćemo. Znači, planiram da sejem i ovaj crveni luk i ovaj, količinu istu kao i do sada, pa vidjet ćemo. Cena crvenog luka je, tačnije ljubičastog, je duplo skuplja nego ovog našeg kolačara, jeste, običnog, što jeste, se kaže, jeste, koji svakodnevno upotrebljavamo. Zbog čega to tako? Da li je seme skuplje crvenog nego običnog? Jeste, skuplje je seme. I opet njega ne uzimaju ga količinski kao ovi što uzimaju. Znači, uglavnom, za salate. I uvek je on imao jaču cenu. I to je uvek bilo tu negde do duplo. Neki kažu da je ovo jedna od najskupljih beogradskih pijaca. Da li se vi slažete sa tim i zbog čega je ovo malo skuplja pijaca, da objasnimo gledalcima? Da li radite na tome da kvalitet podignete zbog cena, zato što ste u centru Beograda i imate malo i veće, naravno, zahteve, ali i prohteve? Jeste, jeste. U pravu si sve to. Znači, ja zaista gledam da kvalitet bude kvalitet. Cena je kod mene uvek jedna ista. Kažu da smo malo skuplji, mada, mislim, kad je kvalitet u pitanju, da to ne treba da bude problem. Znači, ja zaista ono što ja ne bih kupila, ja to njima donesem na pijacu. Ako se to meni nešto ne sviđa, ja ću to da izbacim iz prodaje, ali da jednostavno prodajem nešto, ne želim da mi se kupci vraćaju nezadovoljni. Ja uvek kažem da su pijace te jedine koje garantuju, ali samo isključivo one da proizvodi od pravih poljoprivrednih proizvođača, u ovom slučaju od naše Nataše, do trpeze pređu put za manje od 24 sata. Da li sam u pravu? Tako je, tako je, tako je. Znači, to se sprema se u toku popodneva, prepodneva, sledeće jutro ja sam ovde već oko 5:30. Moderno i tradicionalno trebamo da spajamo, pa u tom duhu imamo dosta modernih stvari, nešto što kad su bile naše bake, kad su dolazile na pijacu, nije bilo, pretpostavljam. Koja je ideja, tačnije čija je ideja i zbog čega ste se odlučili za ove inovacije? Moja ideja, zato što
jako je puno ljudi koji rade i koji dođu u toku posla na pauzi kad su ili kad završe sa poslom. Jednostavno treba im da brzinski spreme ručak. Znači, ako oni uzmu ovo, znači dok oni ovo očiste, dok isickaju, to će proći pola sata, možda i više. Ovako je meni palo na pamet da ja krenem sa tim već pripremljenim, znači bez obzira da li će danas da kuvaju ili sutra ili da stave u zamrzivač, ovo znači zamrzne se, izvade, zamrznu to, samo stave u šerpu i kuvaju čorba, supa, pasulj, grašak, boranija, znači gde god ide povrće, ovo je savršeno za to. Naravno, pored toga imamo bundevu, još vrlo malo pretpostavljam, pa ću ja u tom duhu da kažem svim domaćicama koje žele da naprave neku lepu pitu ili potaž, ovo je pre svega za pitu, jer znamo i kada je vikend, svi želimo posle ručka da pojedemo nešto slatko, pa i dečica naravno, tako da dođite da kupite ovu već izrendanu, nemojte da se mučite da kupujete one u komadu, nema potrebe. Nataša, recept za pitu od bundeve, znamo koliko volimo tvoje recepte i koliko naši gledalci traže to, pa eto, kada je vikend u pitanju, onda želimo da čujemo neki lep recept. Bundeva, pretpostavljam, spaja se sa cimetom najlepše. Naravno, naravno, i to je brzinska pita. Kore je malo ulja, se poprska, onako se, jednostavno se ovako pospe, pospe se rendena bundeva, malo cimeta se pospe, može malo plazme. Koliko nam je potrebno bundeve za pola kilograma kora? Evo vidimo ovde... Kilogram, dva pakovanja. Dva pakovanja. Jedno pakovanje je koliko? Pola kilograma. Da bi onako bila bogata pita, znači može malo da se ubaci plazme. Recimo to će onako posebno nešto da mu da upije. Ako je ona malo vodena, pa prosto taj sok da upije, da mu da taj neki lepši šmek te pite, malo šećer, zavisi, mislim, one jesu slatke, ali ipak malo kad se doda, opet bude drugačije. U moje vreme se stavljao grizan, sad imamo te inovacije, pa stavljamo plazmu. Jeste, jeste. Sa plazmom, ja sam to skoro pravila, znači, odlično je bila. I gotovo, stavi se u rendu, peče se, recimo, možda nekih pola sata, to je to. Znači, dok se ručak kuva, neki lep pasulj, pošto sezona pasulja se završava i znamo, Nataša, koliko se posle ne kupuje pasulj kada krene toplije vreme, dok se kuva pasulj, mi spremamo pitu. Da, i gotovo i ručak i poslastica. Dobrodošli u savjet nutricioniste Milijana. Dobar dan. Dobar dan, Tamara. Kako si danas? Pretpostavljam odlično, čim si bila na gradskim pijacama. Jesi, Tamara, uživam sada na gradskim pijacama. Promenile su se opet namirnice koje su tamo. Obožavam i ovo neko naše domaće, a nije domaće, južno voće. Tako da zaista mi je ugodno. Mnogi na pijaci donose kiwi. Sad ne znam da li si primetila, ali kažu naš srpski domaći. Još malo će biti i banane, jedna poljoprivrednica iz Barajeva je takođe zasadila, tako da ima i rod banane. Šta ti misliš o tim stvarima? Moram priznati da verujem što se tiče kivija. Ja kući zaista imam veliku količinu i sad moramo da se potrudimo da ga pojedemo ili da ga obradimo na neki način zato što će da nam propadne. I baš sam se iznenadila. Zaista kivi kod nas jako lepo rađa. Nema prirodne neprijatelje što se tiče insekata, tako da kod nas apsolutno ne mora da se tretira. Čak sam čula da postoje plantaže, što je zaista odlična stvar. Sada su bukvalno proizvodi koji su već u nekom prelazu kao organskim, tako da vidim veliku prednost u tim proizvodnjama. Šta kiwi ima od benefita što se tiče voća? Tačnije, da li ima neke razlike u odnosu na neko drugo voće koje ga ima u Srbiji? Kiwi u sebi sadrži ogromnu količinu dijetnih vlakana koji pospešuju rad creva. Kiwi je jedna od namirnica koja zaista ne smete pojesti u većoj količini ukoliko imate problem da vam stomak veoma brzo radi.
To je njegova prednost zato što ljudi koji imaju problem sa obstipacijom treba da ga jedu u većoj količini. Sadrži ogromnu količinu vitamina C i onda je prednost tog kivija koji se kod nas proizvodi to što nema onog transporta koji će do pola uništiti te mikroelemente iz hrane. Ja uvek kažem, pijace su te koje nam jedino garantuju da proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze pređe put za manje od 24 sata. Tako je. Kivi je zaista dobra namirnica zbog toga ako se kod nas proizvodi da će zadržati više tih mikroelemenata. E sad, šta je dobro takođe kod kivija? Dobro je to što ima tu zelenu boju. Znamo da su jarke boje u stvari antioksidansi. Osobe koje ne vole zeleno lisnato povrće će nadoknaditi te zelene antioksidanse iz tog zelenog povrća kivije. O tome, Milijana, nikad nismo pričali. Šta je to zapravo antioksidans i koliko je on značajan za naš organizam? Veoma je značajan. Antioksidansi su mikroelementi koje naše telo čiste. Mi zaista unesemo dosta toksičnih materija što hranom, što udisanjem, što samom prirodom hrane u našem organizmu. Znači, mi u našim normalnim prirodnim procesima oslobađamo neke supstance koje prosto moraju da se izbace iz našeg tela. Antioksidansi u stvari se vezuju za te toksične materije u našem telu. Te toksične materije često nazivamo slobodnim radikalima. Prosto ti slobodni radikali, zašto su slobodni? Zato što se teško vezuju za bilo šta u našem telu i onda se na taj način teško izbacuju iz našeg organizma. I zbog toga su nam potrebni ti antioksidansi kako bismo vezali te toksične materije i prosto ih izbacili iz tela. Ako to ne radimo, u našem telu se te toksične materije nakupljaju i naravno mogu da naprave raznorazne bolesti. Ja kažem, kancer je u stvari posledica svih tih silnih nagomilavanja loših materija u našem organizmu. Da li trebamo da budemo umereni što se tiče konzumacije kivija? Naravno, kivi u sebi sadrži proste ugljene hidrate. Kivi, kao svako drugo voće, treba da baziramo jedan, eventualno dva obroka u zavisnosti koje smo telesne mase, u koje smo starosne dobi. Preporučljivo je u suštini od nekih 150 do 300 grama voća u toku dana, tako onda i kivi treba ograničiti. Sve od pasulja? Imamo gradištanac, imamo trešnjevac i tetovac. Znači, to su još prošlogodišnji. On kreće da se seje tamo negde početak aprila, tako da avgusta stiže novi. Ja još onako delimično malo imam ovoga, ali taman to će biti to. Jer ono, već kad krene toplije, slabije se on kupuje. Pošto smo pričali o svim inovacijama, lepotama pijace, pa i lepotama proizvodnje, da li imamo neke poteškoće proizvodnje koje biste hteli da istaknete nekim novim proizvođačima ili mladim ljudima koji žele da se odluče za poljoprivredu? Trebamo da je čuvamo, ali trebamo i da znamo realnu sliku naših poljoprivreda. Jeste. Jedino vremenski uslovi. Znači, vremenski uslovi... Imamo mi uslova za to, neko zalivanje i sve to, ali je drugačije kad padne kiša. Zato što automatski i hladniji vazduh jeste, ovo kad je zemlja vrela i kad se to zaliva, znači samo bude još gore. Napravi još gore jer se u stvari svo to povrće potpari. Vrela je zemlja, voda koja se zaliva je hladna, znači samo preseče se povrće i nema više, odmah krene da žuti. Tako da jedino to vremenski uslovi. A ovo, pa šta znam, mora prosto čovek da voli to nešto što radi, da bi uspeo u tome. Jednostavno, koliko je to važno za vaše kupce da imaju poverenje, ali opet da imaju i slobodu? Eto, ta sloboda. Znači, mislim da im to mnogo znači, zato što, ne znam, zaista ne mogu da razumem one koji kažu, ne može da se bira, ja ću da vam biram. Meni je ipak bolje da ja dozvolim kupcu da on odabere. Znači, znaju šta im treba. Znači, ako im treba, recimo, pola kese sitnijeg, pola kese krupnijeg, oni će to da izaberu. Ne znam, znači, to sve nešto znači. Veruju oni svi meni. Mnogi dođu, kažu, ne pada mi na pamet da biram, ti mi izabereš najlepše. Pa ja mislim da i vi izaberete lepše nego što oni mogu da izaberu. Da, da, ja to zaista gledam, ali ima to nekih koji jednostavno ja bi sama da biram to što, ok, izvolite kesu i odaberite. I onako bacim pogled i stvarno shvatim da bi ja bolje izabrala.
bolje, ali dobro, mislim. Svako ima pravo na izbor. Ovde vidimo divne tezge, vidimo južno voće, vidimo i turšiju. Ko nije bio na Palilulskoj pijaci? Kako biste vi predstavili Palilulsku pijacu i zbog čega bi trebali ljudi da dođu baš na ovu vašu pijacu? Zato što ovde zaista ima raznovrsno. Znači, raznovrsno voće, povrće. I svaka tezga je ovde zaista kvalitetna. Znači, svi prodavci... Posmatrala sam skoro, svi prodavci gledaju da to poređaju, da ima neki red i da onako bude sve skladno poređeno. Mislim da zaista trebaju ovde ljudi da dođu. Oko ovih tezgi su lokali gde mogu i da pojedu nešto i da popiju. Koji lokali su najbolje? Pa ne znam, recimo Morava, oni su skoro otvorili, znači oni daju, pripremaju hranu na licu mesta, meni su oni okej. Prijatelji Čevabđenica, oni su isto, znači jela sam njihove proizvode. Dole rasladne vitrine. Da, dole sirevi, meso, suvo meso, slanina i sve to nešto. Da, zaista bi trebali ljudi da dolaze. Dolaze više na pijace ili uopšte da kupujemo domaće, zato što znamo kada biramo najbolje, onda to jeste stvarno domaće. Jeste, kad je domaće, da. U stvari da jedemo hranu koja je proizvedena kod nas. Znači, mislim da zdravije od toga nema. A kako ćemo to znati ako ne gledamo emisiju Ceger i ne pratimo naše drage proizvođače? Naravno, što se tiče samih fiskalnih kasa, tačnije kartica, da li dolaze ljudi kupuju na karticu i da li ste vi mislili da se isto odlučite za taj plan? Razmišljala sam, još malo ću da razmislim, pa verovatno ću se ja odlučiti. Da li traže? Traže, ali ne u toj nekoj... prevelikoj meri. Navikli su, oni vole da plaćaju. Da, navikli su. Šta ćemo izgubiti karticama, šta ćemo dobiti? Pa ne znam, dobit ćemo to da verovatno imamo veći promet. Znači, ljudima je lakše, dođu, provuku karticu i ne razmišljaju o novcu. A šta bismo mogli izgubiti? Pa ne znam, meni... Možda tradiciju, možda tu čar. Meni, recimo meni, ja kad bi dolazila na pijacu da kupujem, ja bi ipak želela to da platim. Zbog čega, to je to, ta neka tradicija koja od uvek je bilo. Znači, na pijacu ideš sa novcem i to plaćaš, bez kartice. I sa cegerom, moramo i to da kažemo. Da li dolaze sa cegerom? Dolaze. Meni je uvek puno srce kada vi kažete dolaze sa cegerom, vraćaju se sa cegerom i žele da nose ceger. Za kraj emisije, šta biste vi preporučili našim dragim gledaocima? Znamo ko sve prati Agroteleviziju i koliko je praćena, ali da li se zna koliko se prati emisija Ceger i koliko je ona važna ne samo poljoprivrednicima, nego i ljudima sa strane, ljudima koji dolaze da kupuju? Da li mislite da im mi pomažemo na neki način? Da, pomažete im sigurno, zbog same te kupovine kod proizvođača. Znači da jednostavno mi možemo da opstanemo, da se mi ne ugasimo. To je to. Znači, kupuju domaće, znaju šta jedu. Recimo, proizvođači kao ja i kao mnogi koji postoje, oni se zaista trude. Trude se, znači, da donesu robu koja je kvalitetna. Jednostavno, a kvalitet robe zavisi od toga da li ti voliš posao koji radiš. Ja ovo stvarno volim da radim, znači ja volim da idem, meni nije teško da idem i na njivu i sve to je radim kad nisam ovde, naravno i ja isto idem u toj pripremi, učestvujem, ali mislim da je zaista bitno kupovati domaće. To jeste poruka emisije i ja bih za kraj naravno rekla želimo srećan rad i lepu prodaju u ime cele ekipe koja realizuje emisiju Ceger. Hvala i vama što ste bili ovog jutra uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi savet nutricioniste. Do tada kupujmo domaće. Prijatno!